Meni njuda. Dobar dan svima, dobar dan svim gledaocima. Naravno, po prvi put, Miće, izvini, molim te, pa posjećeš. Se obrati mojoj familiji da im kažem i podršci da ja nisam ovdje u staračkom domu ni u nekoj ludnici, da mi šalju onakve posteljine i onake pidžame. Mislim da stvarno ili se zajebavaju sa mnom. Da, ili se zajebavaju sa mnom ili neko to namjer. Ne, stvarno mislim ljudi. Ne znam li si mi pogledao posteljinu kakva mi je, a pidžamu ću moći da. Molim te, i pidžamu ponesi sa mog kreveta da pokažem javnosti šta sam ja dobio. Uz pidžamu i gusku treba. Pidžama je Mićo na mom jastuku, donesi pidžamu da vidi narod šta sam ja dobio kao poklon za novu godinu. I gusku lagano uz pidžamu dobije. Tako da, stvarno mi nije jasno koja je ta glava to kupila meni da pošalje. A, nastavit ćemo dalje što se teme. Nastavit ćemo dalje iz poštovanja prema gledalcima, skinut ću ove Dita naočare da mogu da... Još ću Safari objasniti u pidžamu. Donesi pidžamu. I mom prijatelju Osmanu, hvala brate, Somaj 200. E, pogledajte moju pidžamu. Pogledajte moju pidžamu koju sam ja dobio. Za novu godinu, evo ovako, evo. Pa e, gledajmo tu pidžamu, druže. Stvarno ne znam kome je palo na pamet da ovo kupi, majke. Što pidžama, da znam? Tako da ću i obući sada dok izlažem ovo izlaganje. Obući ćemo pidžamu. Da, obući ćemo pidžamu i komentarit ćemo ovu temu. A slušaj, šta se kad znam ja, to je Oxford. Oxford, Oxford. College Oxford. Možeš na infuziju sad? Šta fajn bi? Kateter mu pa kateter dobio od pidžamu. Ali poklonu se zube ne gleda. Nastavljamo dalje. Ćo mi ovo, da se nisu zajbali pa tebi pošla. Dobro, je možda taj mala broj. Tema je... Ko se pravi pametan, a to uopšte nije, jel' tako? Pa da. Za mene pidžama postane. Nažalost, ta osoba... Za mene pidžama postane Juševiću, tako da znaš. Nažalost, ta osoba nije tu koja bi bila na prvom mestu. Tako da, to bi bila prvo Maja Marinković. Ona je bi bila prva osoba koja, eto, bi bila izabrana na ovu temu, ali nažalost nije tu. Tako da ću ići dalje. Druga osoba, prva osoba, to je od koje ja ću ove osobe, od kojih se da kažeš malo očekivalo, pa su se napravili ovdje da su, kako se to zove, da misle da su pametni i da će da to iskoriste na dobar način, da iskrenošću, ne znam ja čim, pa su se usrali do glave. Ta prva osoba, to je Viki. Viki, djevojka koja je imala jednu od najvećih šansi ikada u zadruzi. Niko je nije nabrao, ja mislim. Jeste, jel? Pa glumac, standardno. Da. Djevojka koja, eto, i dan danas se pravi pametna zbog svih stvari koje do sad radi. Ne znam šta je njoj dalje učešće u ovom realitiju. Nikad mi neće biti jasna. Sve što su joj drugi pričali, sve je. Mislila da je to niđe veze sa životom, ona je mislila da je pametna, da ona će da kaže ja sam ta, e sad si ti ta, ne ustaje iz kreveta djevojka 10 dana, tako da prvo ću nju navesti. Druga osoba koja je također pravi pametna, koja je bila anonimna osoba, nije anonimna nego je bila velika zvezda koju niko nije hteo da, nisu novinari hteli ni produkcije da se sazna da ona ulazi ovde, jer bila je to tajna. To je tajna bila. Iznenađenje da se mi ovdje svi oduševimo kad uđemo, da prosto kažemo jebote, li moguće da je ušla Irma. Ali, nažalost, eto, djevojka je ušla ovdje. Da, je umagla na televiziji. Da, ona je ušla. Pogledajte Janjuševo i moja klipa. Nije rekao tvoj ime, šta si ti... Ja tebe nisam spomenuo, ali ću te sad spomenuti. To je Irma, naravno, djevojka koja također se pravi u sve. Ona uskače u sve, naravno. Komentariše, pravi se da je pametna, niđe veze sa životom, niko je ne jebe 2%, ovdje sa njom se sprdaju od kad je ušla svi. Niko je ne jebe 2%, tako da mi izdaje do kraja, niko neće shvatiti za ozbiljno. Kaže djevojka da se druži sa ozbiljnim likovima, tako da, ne znam glumac, eto, i treća osoba,
treću osobu bit ću jako kratak. Treća osoba je osoba koja treba sve da stavi na papir. Treba da on stavi to sve na papir, da vidi kako će to da bude, da, šta će prevagnuti, da li ovo, da li ono, to je naravno gruja. Gruja, gruju ne mogu da izostavim. Nikako do kraja realitija. Pa tvoje svako izlaganje koje kad si ustao, pravio bi si se pravio si da si pametan, da odgovoriš na neki način na koji ti samo misliš da je taj način dobar, a niđe veze sa životom, iskreno. Nikoga nisi demantovao ni u jednoj situaciji. Ja nisam ni želio da demantujem kad su... E pa to je još najgore što nisi želio... Kad su u pravu, pa ja se ne pravim pametan da nisam u pravu. Da, to nisi ovo što... Ja se ne pravim pametan da nisam u pravu, ja sam rekao da si ti u pravu. Da sam ja rekao da nisam, ja bi se pravio pametan, ne znam. Da, znam, dobro pre... Ja sam sebe opravo. Drži budalete. Njenu mišljenje sad, znaš. Da, evo ova si isto kao pravi pametna. Razumeš šta tamo vamo? Tako da ove koje će narod izabrati, ja i neću glasati. Mene boli uvo što jem snijeti. Glumac? Žao mi, ali neću. Ja ti kažem, ti se praviš da ti... Baš mi je žao, baš mi je žao, ali neću biti. Praviš da, svi znamo ko si, šta si. Eto, toliko od mene. Neću više, Stefane, da dužim, naravno. Hvala, Janjuše. Jako kratko, nema potrebe da pričam. Ja sam na televiziji već 5 godina. Pidžama je, vidi... Brate, neću da je skidam do kraja realitija. Dino je sveći, izvoli, Dino. Dobar, hvala na riječi, Stefane. Dobar dan svima, dobar dan svim gledalcima. Pozdrav za Žepče. Pozdrav za Žepče. Pa evo, nažalost... Vođa, skinite kapu sa glave, vođa. Mićo. Marko, ide matora pa ti izvini, pogrešio sam. Ja posle matore. Skinite kapu sa glave, vođa. Ja sam se javila. Nažalost, ja bi Irmu stavio na prva tri mjesta, ali eto ne mogu. Irma je meni na prvo mjesto tu. Pravi se da je najpametnija ovdje, sve komentarše, u sve se miješa ako da je Vegeta. Ona je uvijek, znači uvijek ona prva rekla, svi smo mi ovdje, svi muškarci zaljubljeni u nju. Ti jednostavno misliš da si, eto kao što Janjoš rekao, ti kao iznenađenje. Ti jesi iznenađenje, ali negativno iznenađenje. Razumiješ? Ti si ovdje najnegativnija osoba na svijetu koja je bila ikad u zadruzi. Što se mene tiče. Ti ne možeš šutit 2 minute da neko komentarše. Eto, to je druga stvar. Nije, to je baš ta stvar. To je druga stvar. To je baš ta stvar. Na drugom mjestu mi je Milica sa svojim postupcima prema Mensuru, ovo što pokušavaš, izmišljaš, lažeš, petljaš. Ne lažem, ne petljaš. Ok, dobro, ja imam pravo na svoje mišljenje, Milice, ti imaš... Za mene pa to, ti to se praviš mišljenje, pametna, tebi Milan sinoć, tebi Milan sinoć govori 10 puta jednu te istu stvar, ti ustaješ, govoriš kao Marijani i Aleks, daj potvrde, cure su 10 puta rekle nismo čule, ja, za ovu situaciju, za Milicu od sinoć. Eto, ti dalje se praviš pametna, i pokušaješ nešto na svoje da izvediš. Na ono što jeste. I znam dobro šta pokušavaš, kako pokušavaš da vratiš Mensura, meni se to ne sviđa, za mene ti uopšte nisi pametna što se tiče ti postupa. Ko hoće nađe način, ako neće nađe izgovor, ako ne tako lače. Za mene to nije pametno, Milce. Pokušaješ momka opet da dovedeš do ludila, da gubi svoje pare i sve to. Ja, dobro. Ja iznosim. Mima, ti kad je tvoja tema, čutiš. Ja iznosim svoje mišljenje. Pokri se ušima, ajde. Ja sasvim na normalan način tebi govorim, ni te vrijeđam, ni se derem na tebe. Hvala, dobro, prihvatam tvoje mišljenje. Ti ako hoćeš, saslušaj me ako nećeš, to je tvoja kultura, tvoj nivo, šta ću ja sad? Okej, hvala ti i to je tvoje mišljenje. Znači, Milica, na drugom, rekao sam ti zbog čega, i na trećem mjestu gruja tvoj postupak
to si vjerovatno i, to vjerovatno i sam znaš. A koji postupak? Postupak čuo, šta, nije pametan šta za me, nebitno, ja se... Pa bitno je. Nije bitno, je, prijatelju. Ti, ja se mene, vodim po postupku. Nije, pa za mene tvoj postupak je tema... nije pametan, a pravi se da jest. Kako se pravim? Pa pravi se da jest pametan, a nije pametan. Ja ustavim, kažem, ti ideš protiv sve. Kad ja kažem Janjuš u pravu si, Miki u pravu si, kako se ja pravim pametan? Pa, ti se praviš, ide, ti jedno govoriš, drugo radiš. Kako se pravim pametan? Pa ti govoriš Miki u pravu si, ti odeš za minut radiš drugu. Zbog emocije, da. Pa ti se praviš pametan, a nisi pametan. Ja se ne pravim pametan. Ti dobro znaš da nisi pametan što radiš. Dobro znaš. I svi da, ne radim pametne stvari, da, ali ja se ne pravim pametan. E, znači, tebi je tvoj otac došao, tebe nisam ja pogrešio, prijatelju. Pogrešio si temu. Tebi je tvoj otac došao i rekao, sine, mi ili ona, ti si izabrao nju i ti hoćeš reći da je to pametan potez. Ali ja, ne. Nije pa, u smislu, gledaj, sačekaj, treba se vodim emocijama. Ja se vodim postupkom. Samo malo. Ja se ne pravim postupkom. Pametan. Jer tebi to je jasno. To je ti se praviš pametan čim jedno radiš pametan. Drugo. Jedno govoriš, drugo radiš. Ti se već tu praviš pametan. Ja ti pričam, ja se ne pravim pametan. Ljudi, nema pola stola, aj malo, e! Alo bre, šta si gubaš? Ja se ne pravim pametan. Moje mišljenje. Naravno da nije pametno ovo što smo ono i ja... Evo recimo svoju funkcionu! Ajde da dođeš ti da ovo... Sljedeća stvar. Rekao si da si tu zbog djece da zaradiš koji dinar. Dobro. Ti prijatelju svaki dan spavaš do tri, ja te... To je laž. Kako laž? To se desilo tri puta. Ma nije mi... Od kako si ušao s njom? To se desilo tri puta. Od kako si ušao s njom? Ja ustanem, vidim ja te vidim, ja od organa i ja te vidim. Masira se. A masira. Od kako si ušao s njom u od kako si ušao s njom u odnos? Alo, Frulaš. Upropastio si svoj možda najvažniji 5 minuta u životu, to jest nastup ovdje za reprizu. Ej, to što si ti dočekao, gledaj, to što si ti dočekao bilo koju temu, da se nadovežeš na to da mene u kanal. Znaš koliko mene... Pa za mene tvoj postupak nije pametan, da praviš se pametan. Ja se nisam pravio pametan, pogrešio si temu. Prijatelju, da iskoristiš tu priliku ovdje, što imaš za Drugoviziju, pa reprizu, pa ovo, ti se upropaštavaš. Ja sam iskoristio i tekako. To je tvoje mišljenje da ja nisam iskoristio. Ujo, i po čemu pravio pamet? Kad je Nusto rekao, slušajte, bravo, ja sam ovaj završio, ja, bravo, nemojte bare. Meni ovo ono. Čut, nikad nije rekao da pametam. Ja sam sam za sebe rekao da nikad ne bih podržao nekom. On kaže, Miki, Miki, pravo, trebam to riješiti, ode tamo kod Mimi. A to nije pravljanje pametno. Već? Alo, ja se ne pravim pametno, druže, ti. Šta da se pravi pametno? Da ustane, ne možeš razumeti. Postupak nije pametan, a on se pravi da je pametan. Ne priča se o postupcima. Ja se vodim po postupcima. Nije to tema. Kako nije? Ja ti kažeš pogrešio. Pa gruja ima neko. Ale, sve se svi se dođe. Dosta njih te navelo, nisi skočio, sad si na dinu skočio. Ne, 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 kako sam rekao. Lups, kako? Lups, kako? Lups, sam ti rekao odmah tamo da... A Lumen radi non stop, non stop skače na mene. Ne. Ja imam pravo na svoje mišljenje, za mene to nije pametno. A pravi se da je pametno. Ako će njima došao je zbog djece, izlažu moj ženu, ostavio žena gostavu. I da ti na djece gubiš pored, to je to pametno. A praviš te pametan kao nisa. Razumiješ? Samo sam čekao, znaš, nešto da bude bilo šta da znaš. Imam pravo svoje mišljenje izdeći. Imaš pravo, ali ispadaš plitak. Zašto? Zato što nisam govorio na temu. Koliko nisam odgovorio? Nisi, nikad se nisam pravio pametan ovdje. Za meni nije pametno da ti govoriš. Ma pusti ti to postupak da li je pametan. Ja se vodim po postupku. Moji postupci nisu pametni, ali ja se nisam pravio pametan. Ti čim si smimo... Malo je... Kako glasi zadatak? Ti čim si dalje smimo, ti dalje se praviš pametan. Dobro, on je odlučio da se time vodi, tvojim postupkom. Ne pričam se o tome ko je nije napravio pametan postupak. Ja bih rekao svima, ja bih ustao i rekao svima da me navedu. Moji postupci nisu pametni. Ja se ne pravim pametan. Praviš se ti i to dobra pametan čini. On je drugi, on je drugi, ja? Ne. Pobrko si lončice, a drugo moj... Irma je prva, nju bi stavio na prva tri mjesta, Milica i Gruja. Važi, hvala Dino Matora, izvoli. Ajde, ljudi! E bre, nema pola stola, alo! Matora, izvoli! Aleks, ajde malo za sto, nemoj da se magupirate ovdje. Dobit ću. Ja sam prezadovoljen s ovom. A za tvoje mišljenje mi je bilo čuje, znaš koliko me dobro. Irma, mi si Matora, izvoli. Evo. Tiše, ljudi! Ej! Alo! Malo, ljudi!
Ovako, ja bih sad zamolila za drugare, pošto ovdje smo već koliko mjeseci, nebitno, pogotovo ove nove za drugare, znači ne ove stare, nego nove, mislim da sam previše bila korektna prema vama, mislim da kada god se javim za reč isključivo voditelju i vođi, kao na primjer sada, da kažem svoje mišljenje potkovano argumentima ili nekim vlastnim postupcima, ali ne, čekaj Dalila, molim te. Ali nervozna sam. A ne da bi ja vama sad pametovala, moralisala ili jela govna. Čuj, ja veće govno od vas 5 puta i nema šta nisam radila. E onda kada me saslušate i ako imate nešto da kažete što vam se ne sviđa i to, sljedeći put ko me god uvredi, nazove lažovom, kaže bilo koju, vi meni ovdje niste prijatelji i drugari. Mene moji prijatelji, kad sam u raspravi s njima i u sukobu mišljenja, nikad nisu uvredili ni Lepi Mića, ni Stefan, kao što smo sad imali raspravu da je u pravu, ni Đedović, ni Rešićka, nikad. A što bi vi to radili? Što vam govorim nešto, moje mišljenje ovdje. Pa ne bi nam slali ova pisma. Ja biram kako ću da vam se... znači, kako se vi prema meni poslije, tako ću ja. Ne zaboravite da ja... vrlo dobro, to što mi modre usta, to mene boli kurac, sad ću teren dok ne crknem ovdje. Sama sam došla ovdje sa tim problemom i sama ako treba ima da crknem ovdje. Ali nećete mi, ima pičku da vam stavljam u usta svaki put. Ima da vam visim na glavi. E tako, u skladu sa tim, obraćam se gospodinu Grujiću, boli me kurac šta radiš, da li da ti morališem, da li varaš ženu, da li ne, da li su ti deca kući, to ja se time ne bavim. Bavim se isključivo tvojim bezobrazlikom i time što delimo istu bolest, druže ti i ja. A ta je bolest, znači gora od svega, ti vidiš neke stvari, praviš se pametan, sinoć kažeš ja mogu da demantujem, ne možeš da pričaš o meni. Onda si mene i Miću jebo na mamu maminu pričao kako ti nisi, kako ovo, demantovo, da li si igrao, da li si ustao, da bi na kraju, kad je, ne znam ko je pričao, ti došao, mima ustala i rekla, on nije htio da igra zbog mene, htio je da bude sa mnom, to prsa. Dobro, dobro, poslije reći. Samo pusti. Evo ja ti kažem, ja opet pričam, slušajte me, gledaj, ja kada pričam, ja pažljivo vas slušam, sve, jer želim kada ustanem da vas poklopim, ne vređanje, a mogu i to. Znači, mimo ustala rekla, a onda si ti rekao, dao sam 50% snage, ni ja nisam zadovoljno to, a mi smo upravo to pričali, ne da ti ne pevaš dobro, ne to, ali ne, ti mora da poklopiš, da misliš da ovo, da ono, da meni kažeš lažeš, da mi će jebeš mater, da se tu raspravljamo, da drečimo, da vičemo, ako nije demant Grujo to što ćeš ti meni govoriti kada ja pričam da lažem. Ne, ja sam tako vidjela situaciju, tako sam osjetila energiju, da bi ti na kraju rekao sam to. Ti si sam na kraju kad je Stefan došao i rekao možda u ublaženoj varijanti nego ja i Mića. Sad sam treći put to rekao, nisi čula prva dva puta. Samo da ti kažem, ti si onda ustajao i demoto, ne slažem se sa tim, rekao si, ne slažem se da sam ja nastup dobro radio. Ja ti pričam samo konkretno za tu situaciju, ali problem je tvoj, problem je tvoj najveći. Što ti vidiš stvari, znaš da ne preduzivaš ništa ni po jednom ni po drugom pitanju. Slažem se sa Mićenom jučer što je pričao vezano za tebe. Brate, niti može neko da te natera, neko da kaže ni ne treba. A da nas praviš budalama i da veđaš inteligenciju, to je rako ružno. Isto što je rekao sad i Janoš, isto se slažem. Ti to radiš misleći da je tvoj način odgovaranja i imaš pravo. Veruj mi, ja sam ovo radila isto sa Edom Fetićem. On je meni izluđivo čovjek. On je drko nogu, tresao se ko prcano jare, ko što ti kolutaš očiljama, tako bledunjav i ne bude ti dobro. I onda ideš po kući, pričaš sa mnom, pričaš Čolakom, pričaš ovo i dođeš ovdje i ništa ne kažeš. Ti ništa ne kažeš ono što pričaš sa mnom, što pričaš s Banetom. Veruj mi, onda Mima meni za stolom dođe i kaže, recimo. Ja kažem Mimi, smatram da treba, ako je već tako, ako već imate takvu priču zavljenost, da bude fair, jer ako mu je došao i otac i ove strane, kaže, recimo to, u sred tvog izlaganja. E me kad peraš, to ću ti kažem. Ja tebe, ovdje si mi rekla. Da, jučer rekla sam pa recimo to što misliš. To mi pričam, da. To i pričam. Ništa, samo kažem situaciju koja se desila. Samo sekund, ljudi. Smatram da ti... Kurac, ko ti kurac? Ne, a njega ću isto da navedem, on je tu tek, on je najveći govnar od svih ovdje, klinac zato što je sprcao 50 godina u dupe, ali tu ima veze lično moj njegov odnos, a ne ovdje sa vama. Pa sad ću ja da kažem šta imam da kažem. A evo, ja vas slušam sve, pogotovo ljude koje poštujem ovdje, moje prijatelje, jer me, ja volim da čujem različita mišljenja, možda kapiram, možda ja nisam u pravu, možda nešto i naučim. I nemam problem s tim. Ti Grujo, meni, ja sam odustala od tebe, ti si mene doveo u situaciju da od lika
koga sam gotivila pored Krleta, da ja tebe, druže, ne mogu očima, bukvalno da... Ne očima, ali kako te stvaraš... Da, razumeš? Zato što radiš... ti ne radiš ni meni, ni Janjušu, ni Mići, nas bre boli bre kurac. Mi smo ovdje, brate, zato što moramo da budemo i da te komentarišemo ovako. Ti Mikiju dođeš, kažeš mu, da, ti mi pričaš ko moj otac, ovo ono, posle Mići jebeš materi meni. I govoriš, pa u figurativno ti kažem, mislim da demantuješ, da ovo, da ono, a svi to mislimo isto. Meni izveštači, ovi April O'Neil, ove face i to, meni to ne treba. Da tumače mi sufleri i ovo, ono, ovdje, ja kad pričam u bradu, moje reči ponavljaju ljudi. A ne kapiraš vezano za tu temu, zato što nekad nemam živaca. Tako da mislim da se ti praviš i lud, i glup, i svoje te neke nemoći i slabosti da priznaš ono što sam ti rekla kod Ormana, to je jedina prava istina, ako se sjećaš šta smo ja i ti pričali, da ti vidiš neke stvari, da osjećaš neke stvari, za razliku od ludaka koje se leče, mi smo gori od ludaka, jer sve to vidimo i ništa ne preduzimamo. Tako je, veruj mi. Tako da, to je to, ti sam znaš šta sam ti rekla, to je to, evo, samo da završim tri pa posle obrazloži, ništa loše, kao što me juče nisi, sad to je to. Sad jesi, to je to, to hoću da kažem. Treća, druga osoba, da, na prvom mjestu, naravno, Bože moj, koga bi nego moju drugaricu Dalilu, ja zajedno idem sa njom, apsolutno vodeće, znači, prvo ja i ona, pa svi vi ostali, znači, sad sam joj rekla preko stola. Osoba smatram da jedino ko može na neki drugari, ja nemam problem s tim, jer taj čovjek pomaže i meni, zato mi jeste prijatelj. I on, i Tamara, i Cile, i ti, zato što ja nemam taj problem. Zato što ja volim da me drugar protresi i jebe mater, ko što radi Marko, Stefan, ponekad i Mić, ali sa njim više nemam tako to, a njemu nisam zamerala. E tako ja imam odnos s Dalilom. To što ja s Dalilom ovdje ne prepričavam naše razgovore i ne javljam se da bi rekla svoje mišljenje, to ne znači da i ona meni i ja njoj ne govorimo neke stvari. Jedina osoba gdje može ona da bude apsolutno iskrena i svoja, da se otvore prema meni, Marku Đedoviću. Čak više prema Marku. Smatram da onaj razgovor iz pušaone ti je jedini pravi, validan... Stare, molim te, brate, navešću i tebe. Znaš to vrlo dobro. Da. Bićemo mi tu bez mene. Da skratim brzo, hoću da, nego da ne bude da navodim. Jedini pravi razgovor i ono kako se ti zaista osjećaš i, kako, i sad šta ti se dešava je onaj razgovor iz pušaone što smo gledali klip. Zato što želiš svima da pomogneš i kad je bio Filip Car da nađeš opravdanje za neke stvari, da ih ne ponavljam sada jer znaš da me to nervira, i za ove stvari i za one, i mi smo kao dobri, prosvetljujemo, mi smo iskrene, svoje, jake, ovo ono, druže, znaš gdje, nema, idemo samo dole, druže, pa dokle stignemo. E to je to, zato gubimo sebe, zato smo loše za sebe. Imamo dve opcije, da izađemo luđe, gluplje i bez para ovdje od svih, jer mi, ja nemam prekleticu tu žicu, mene već mi radi sad u glavi, i imamo opciju da izađemo jače i bolje, jer ovo je mjesto na kojem može da se radi. I to ti je to. Onda, koga sam još htjela, da, malu Milicu. Ja s malom Milicom pričam zato što Aleks vodi repe razgovore sa njom. S Milicom imam cool odnos, ali šta mi se, na primjer, svi juče kako ste komentarisali Mensurovu Miličinu juče situaciju vezano ovo. Ja imam drugačije mišljenje. Imam mišljenje da ti Mensuru možeš da pomogneš zato što ga poznaješ, tako što ćeš možda neke stvari i koje ti se nisu desile i koje ti se desile staviti. Jer on ovdje bitku da vodi sa nekim stvarima ne može. Pogotovo ako su te stvari neistina. Stavljaš ga u situaciju, medveđu usko, on je takav. On će jebati i meni mater sada i ovom i onom da bi tebe zaštitio i to opravdava. A tebi, naravno, kao i svakoj ženi, srce je puno. Kako bi te šljusnula po tom kačketu, ne bi ti bilo dobro. E, tebi se hraniti se to, jer naravno da ga voliš i da imaš pravo da se nadaš tom odnosu kao i svaka žena. I ja bi isto. I zato Mensur sada je razapet između toga. To nije ljubav i briga. Briga je kad je on tu za tebe, da te odbrani, da stane, da vidi da li je ovo, da li ono. To što radite nije. Nije dobro za njega. Razumeš, svaki put. Juče si napravila katastrofalnu grešku. Ako ti voditelj dođe i kaže onakve stvari, ajde da postavimo po strani njih, to nema dalje. Onda njemu kažeš, Mensure, stani, ne pričamo o ovome, napravila sam grešku, ispušta se to.
Milice, ja znam što hoćeš da kažeš. Ti sada neću da ulazim dalje, jer nema, smatram ono što je Mensu rekao, da nema potrebe da se priča o tome. Smatram da si, neću da ti se vadim na godine, uopšte to 17 godina i to, jer ne smatram to, mislim da i tekako si namazana za svoje godine. Smatram da je to jako glupo da se praviš pametno u tim situacijama, ne bi li nešto izvukla, a praviš i sebi najveću grešku, a i njemu. Tako da, to je to što se tiče Filipa Cara. Tebi sam rekla, ti ono što nazivaš ljubavlju, boleščinom, i to ti, i nismo normalni, u isti koš spadamo. I sve što pričam vama i Dejanu i ovima, sve sam ja to donegle proživljavala i zato sam veći ludak od vas. Hvala, Matora. Idemo, Marko Osmokić.